Prema rečima Aleksandra Stevanovića, oko 6.000 Pančevaca podržalo je peticiju URS-a za fiskalnu decentralizaciju. Stevanović navodi da je velika podrška peticiji URS-a za decentralizaciju omogućila povećanje gradske kase za 180 miliona dinara u poslednjem kvartalu ove godine, a da će po projekcijama za sledeću godinu budžet grada biti uvećan za oko 650 miliona dinara. Platforma Ujedinjenih regiona će biti predstavljena na konvenciji u Beogradskoj areni, kao što sam rekao, u nedelju 13. novembra od 14 časova, a konvenciju će uveličati nastupi Kiki Alesandrića i Harisa Džinovića. Skupu će se obratiti lideri visoko razvijenih lokalnih samouprava koji su postigli značajne rezultate, gradonačelnik Zaječara Boško Ničić i gradonačelnik Kragujevca Veroljub Stevanović. Stevanović je pozvao zainteresovane građane da se obrate URS-u u prostorijama stranke u ulici Živojna Mišića 6 ukoliko žele da rezervišu mesto za konvenciju ili da dođu na parking hotela Tamiš u nedelju 13. novembra oko 11 časova.